Ja, ovi su hteli da idemo 3 puta nedeljno da nas zaposle kao, 3 puta nedeljno i idemo da kupamo krave. Znači kupaš krave 3 puta nedeljno, to ti je posao, 1000 eura. Mesečno. I ti i ja, znači po 1000. A 3 puta nedeljno bismo kupili krave. Ne znam što da im kaže da hoćemo. Pa kaži ti, idi pa kupi. Ti ne bi kupila krave za 1000 eura 3 puta nedeljno. Pa kad za 3 puta nedeljno, samo ih kupaš, ne znam koliko to traje, možda 2 sata ukupno. Znači prvo ih stružeš ono ako se pokake i posle crevom, oni to je vruća voda. Ajde bre, molim te, ja nisam to radila ni kad sam mogla, kad sam imala snage, a ne sad. Pa i onako si besposlena, a ovako imaš 1000 eura mesečno, 3 puta nedeljno kupaš krave po 2 sata. Mislim, ja ću da kažem da hoću. Po drugu ti kažem. Ali ja ću reći da i ti hoćeš. Pa ćemo ići zajedno. To je tamo dole, malo ima da se vozi, kod Kladova. A to je 3 puta nedeljno. Ja, Bože, skloni. Pa 3 puta nedeljno samo. Pa idi bre, dete, nemoj da mi dižeš pritisak.